slavni svekolika apostola, prepodobni bogoslovnih otaca naših, Ježava svijatega Otca Jova našeg arhijepiska Sigurna, Vasilija, Maksimija, Osnoška, Petra, Srednjskoga, Svetega Nikolaja. Molimo za sve pravoslavne hrišćane. Još se molimo za sve današnje škole, svečare, za sve prosvetne radnike koji rade u njima i za sve učenike koji uče, za milost, mir i zdravlje i spasenje njihovo, Gospodu se pomolimo. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti Tvoje, molimo sliši. Gospodu, pomilovati sja duša naših. I slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalno, mučenikom radovanije, i že propovje Trojica jedinosušnaja, i sa jelikuj djeva im je vočevje, i rodi Sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, mostok imja jemu, jegože veličajuše djevu, ublažaje. Hristos spasi nas. Hristos spasi nas. Hristos spasi nas. Hristos posredi nas. Jesi, bit će. Slava. Molitvami Bogorodice, milostive očesi, množestva, zovreše. Gdje vas provodite? Tako? Hristos spasi nas, jeste i bit će. Noi voljamo uzimamo si kući, vraćaš i poslije ćeš jedan deo sveće od Otca. Ajmo za obdaništvo. Nema nigde nikog. Gago, kad će? Gago. Pokruzimo. Pozdrav! Da pozdravim bile goste sred današnjeg dana. Od svih mojih drugarica ja sam izabrana. Nekoliko samo reči za se treći znak. Mili gosti, dragi gosti, dobrodošli nam. Naša crkva danas slavi, svečari smo mi. Naše grudi prepune su sreće i radosti. Dobrodošli, ori nam se glasi. Cela crkva i sva deca pozdravljamo vas. 3, 4. Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju sami, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo veci, tamo slava, zena
su bili u školu. Ej, Hoće snimaj. Zajedno bili prosti i svetom slobodnosti. Svaki slobodni dan izbjeva. A njegova pesma leti u nebesi svetim savom. Želje Svetog Sava. 20. ovog veka Sveti Sava na nas čeka, sa visine od nas gleda, te brat bratu mira ne da, pa se moli višnjem Bogu da nam dade ljubav slogu. On poziva braću Milu da čuvaju srpsko slavlje i da drže hramu slavlje, da se srpski jezik širi, da se brat sa bratom miri, da se slavi srpska slava, to nam želi Sveti Sava. Život Svetog Save. Kaži, majko, Sveti Sava, gde je rođen, gde je bio? Kaži šta je svom narodu tako dobro ostavio. U starom rasu rodio se, Rastislav prvo ime. Od milja ga je Rastko zvali, ponosili za svim. Srpski župan otac beše, majka mu se zvala Ana. Još dva brata imao je i Stefana i Vukana. Da li mu je draža bila carevina, moć i slava, ili je nešto drugo hteo prepodobni otac Sava? Srce ga je Bogu zvalo, napustio rodnu kuću, otišao ka istoku da mir nađu bespuću i na grčkoj zemlji svetoj celi život Bogu dao. Prvi srpski manastir na toj zemlji podigao. Na dalekoj Svetoj gori, u tišini Hilandara, danonoćno Sveti Sava s anđelima razgovara. Nad moštima mrtvog oca mir od Boga za sve moli. Braća mu se zavadila, neslo ga srpska boli. Da li se braće pomiriše? Pričaj, majko, želim znati zbog te svađe. Da li svetitelj u tišini mnogo pati? Bog je dao da izmire braću što se zavadiše. Možda i oca Simeona i u njem sveti. Sam na nebu sveti sam, sve molitve šalje Bog. U ljubavi da svi žive. Za srpsku se moli slogu. Gladni smo samo
Tebi ponaše ispod, i za njih se Bože mole, daj Bože snage nove, da obnove crkvu srpsku, tvoju slavu na vekove. Sveti Sava.
dušu srpskom knjigom, srpskim zborom, te da lakše snosi muke, teške muke pod zlotvorom. I da srpstvu vaskuliku, bratski savjet, bratski prati, da će samotrajnom slogom srpska sveća procveti. I tu svetu bratsku vezu blagosilja Sveti Sava iste slodlje da ponikne ova sreća, nova slava. Te da srpstvo vaskolika jednom dušom kliknut može, veliki smo jer smo složni, o hvala ti mili Bože.
prašta i da li vredi oprostiti? Velika je vrednost praštanja. Važno je oprostiti. Prostimo ljudima da Bog nama prosti. Svi smo mi na zemlji privremeni gosti. Ne vredi molitva ni druga pošćenja, bez milosti prave i bez oproštenja. Kroz praštanje čovek se oslobađa mržnje i zlopamćenja koji mogu čoveka da odvoje od Boga. Vrlina praštanja je na savršen i potpun način ukazuje prirodu istinske hrišćanske ljubavi. Pomaže Bog, oče. Na veronauci smo učili da je potrebno vršenje 10 Božjih zapovesti. Ovako, od nedavno i ja imam jednu lošu naviku. Pušim. Kažite mi, zašto je ljudima lako da imaju loše navike, a teško im je da imaju naviku vršenja 10 Božjih zapovesti? Naći ćemo u bogoslovskoj knjizi odgovor na tvoje pitanje. Naviku nam je dao Bog da nam olakša život, ali kada čovek naviku okrene na zlo, onda mu je lakše zlo i poroci od Božjih zapovesti. Ljudi su u osnovi divni, ali se rđavom navikom pokvare. Božje zapovesti jesu i treba da budu lakše, ali teško nam je činiti ih jer smo prvo stekli rđave navike, pa nam one izgledaju lake, a zapovesti Božje su nam teške. Nemerljivo su lakše zapovesti Božje nego svaki greh i navika na greh. Hvala, oče. Pomaže Bog, oče Savo. Koje su vrline najvažnije? Želim da budem dobra osoba i ljudima i Bogu. Glavne hrišćanske vrline su smernost, darežljivost, moralna čistota ili lepo ponašanje, čovekoljublje, to je dobrota i milosrđe prema ljudima, uzdržljivost, revnost u veri i molitvi. A početak svih vrlina je biti smiren. Hvala, oče Savo. Pomaže Bog, oče Savo. Uvek se trudim da činim dobro i da budem milostiv prema svakom, ali imam osjećaj da treba još više. Želeo bih još više da volim ljude, stvorenja Božja, da činim više dela dobrote i milosti. Lepo si rekao, dete moje, i za tvoje pitanje ćemo naći odgovor. Ko čini dobro, od njega se još više dobro očekuje. Uvek razmišljaj šta je dobro pred svim ljudima i šta je dobro pred Bogom. Uvek pruži dobrotu drugome. Nikome ne vraćaj zlo za zlo. Daj, ali se ne hvali da si dao. Hvala vam, oče Savo. Muči me, oče Savo, i žao mi je mojih drugova. Kad smo u društvu, ja i neki ne postimo, a ostala polovina poste. Zašto poste? Zašto poste kad deluju da se muče? Koji je smisao posta? Naći ćemo i na tvoje pitanje odgovor. Gospod Isus Hristos je dao primer posta svojim primerom. Post je vežbanje uzdržavanja od telesnih, rđavih stvari, reči, misli, dela. Ko posti, on dušu gosti. Po svetom Atanasiju Velikom smisao posta je da i telom ugađamo Bogu. Naš post treba da bude i telesni i duhovni, jer smo mi ljudi i tela i duše. I cilj posta je da što smerniji i čistiji pristupimo najvećoj svetinji naše vere, svetom pričašću. Hvala, oče. Pomaže Bog. Pričajte mi, oče Savo, o molitvi. Da li se treba moliti samo kad tražimo pomoć Božju? Kada se treba moliti? Pričajte mi o značenju molitve. O molitvi ima mnogo u ovoj knjizi, ali na primer, evo, u ovom današnjem svetu, gde je vreme novac i gde svako ima malo vremena za drugoga ili za sebe samog,
Treba naći vremena za molitvu. Molitva treba biti svakodnevna, a ne samo onda kada nam je pomoć Božja potrebna. Potrebno je moliti se svakog dana za milost i ljubav Božju i zahvaliti se Bogu za sve što nam uvek daje. Hvala, oče. Ja, oče Savo, imam problem u školi. Ocene su mi loše, imam manje znanja u odnosu na drugih, gledam da se provučem kroz školu. U stvari, neki nastavnici me i ne vole, pitaju ono što nisam učio. Neki loše predaju, a neki drugovi mi ne šapuću onda kad treba. I tako, ocene su mi loše. Koliko vremena provodiš u učenju? Pa 15-20 minuta do pola sata. Koren tvog problema je lenjost. Lenci prema tvojoj obavezi učenja i svakodnevnog usavršavanja. Hajde, deco, da stičemo mudrosti iz ovih knjiga. Deco, škole su mesto gde usavršavamo znanje, a crkve su mesto gde usavršavamo do mere Hristove. Budite zdravi, vredni i srećni što ste vredni. Dobar dan svima, poštovani učenici i roditelji, dragi kolege, predsjedniče opštine, uvaženi gosti i naši penzioneri. Želim vam dobrodošlicu na našu Svetu Srpsku akademiju i ovom prilikom u ime kolektiva čestitam svima našu školsku slavu Svetu Savu. A sada samo bih naglasila da sam poslednju kompoziciju
emisiju posvetila kolektivu i to je moja kantautorska, pa eto jedna uspomena za moj rad ovde. Hvala.
ovako, u kategoriji mlađih uzrasta za literarne radove prvo mesto učenica Mina Petković. Ako je Mina tu, izvoli Mina. Drugo mesto Lena Paunović. Izvolimo. Dođi. Dalje, takođe drugo mesto, Kristina Živković, Jablanica. Treće mesto, učenik Petar Kostić iz Rukova. Ako tu, onda će mi čutorici. Imamo specijalnu pohvalu, takođe za literarni rad, učenica Anđelija Ćiferjanović iz Valakonja. Naša mlada nada. Hvala, ovo su bili literarni radovi. To su indikovali, ali se. Nažalost, za literarne radove nižih razreda nismo imali nagrađene kandidate, pa prelazimo na više razrede za literarni rad. Dimitrije Balašević za osvojeno prvo mesto. Dalje, za osvojeno drugo mesto Neda Hristo. Takođe za osvojeno drugo mesto Marta Stević. Za osvojeno treće mesto Teodora Jovanović. I takođe za osvojeno treće mesto Luna Stanimović. Sada likovni konkurs, takođe učenici od 5. do 8. razreda. Jana Milošević, prvo mesto. Drugo mesto Ljubica Milutinović. Ljubica i treće mesto Danica Đukić. Nekada davno živeo je kralj koji još nije postao pravi kralj. Imao je 3 sina, kako to obično biva u bajkama. Ovo je Vukan, najstariji sin.
prvorođeni. I on i mnoga vlastela smatraju ga naslednikom i budućim kraljem. A evo i Stefana. I on je od oca dobio zemlje da njima upravlja i vlada. I on ima svoju vlastelu. I on se osjeća kao kralj. Treći sin je Rastko. Njega ne zanima ni kruna, ni bogatstvo, ni teritorije. On će otići na sasvim drugu stranu i postati monah Sava. Roditelji, narod i braća će žaliti za svojim zamonašenim princem, najboljim od sve braće, ne znajući i ne sluteći kakvu mu je važnu ulogu dodelio Bog. Ostani na svojoj zemlji, ali me prizni kao svoga kralja i klekni! Nikad! Ako je otac podelio kraljevstvo, ima razloga za to. Nije me naučio da klečim ni pred kim, pa ni pred tobom. Ako ti je do klečanja, klekni sam i priznaj me za svog kralja. I tako udari brat na brata, sin na sina, Nemanjić na Nemanjića, Srbin na Srbina. I u Srbiji otpoče strašan građanski rat, glad i bolest. Jedni od oružja padoše, drugi u ropstvo otidoše, neki sve imanje pogubiše. Posle njih dođe glad, bez strele streljajući, bez koplja bodući, bez mača sekući, bez palice ubijajući, bez nogu goneći, bez ruku hvatajući, bez noža koljući. I tako, zbog grehova njihovih, sva zemlja naša puna bejaše mrtvih. I dvori puni, i njive pune, i putevi puni.
što si prevario oca, prevario si i nas. Bogat strastima, ispunjen sramom, osuđen od Boga, oplakan od anđela. Oprosti mi, oče. Oprosti mu, oče. I tako, Sava je pomirio braću i rat je prestao. Tako je i ova naša priča dobila srećan kraj, koji nije kraj, jer sledi rađanje kraljevine, ali to je već druga priča. Srce